Poštovani građani Srbije, poštovani gledalci regionalne televizije Kraljevo, dobroveče još jednom i dobrodošli u emisiju Reč po reč. Moj i vaš večerašnji gost, Milenko Jovanov, potpredsjednik Srpske napredne stranke, srdečno dobroveče i dobrodošli u Kraljevo. Srdečno dobroveče i vama i svim Kraljevčanima i bolje vas našao. I hvala vam što ste baš večeras u Kraljevu, s obzirom da je sutra jedan veoma važan dan za Srbiju, da li mogu tako da kažem? Jeste, niste ništa preuveličali, apsolutno je važan dan za Srbiju. Srbija će sutra pokazati želi li da ide putem razvoja i prosperiteta ili želi da se vraća u neko vreme lopovluka, kriminala, rasturanja, uništavanja i sa druge strane nasilja i fašizma koje se kotrlja po ulicama Srbije već neko vreme. Dakle, mislim da će građani sutra poslati vrlo jasnu poruku da žele zapravo ono prvo što sam rekao i da žele da podrže politiku Aleksandra Vučića, da Srbija se razvija, da Srbija bude stabilna, da Srbija bude mirna, a ne da se lopovi i tajkuni vraćaju na vlast i to tako, što će pre toga da izazovu neko nasilje i međusobne sukobe građana, a da onda na tom sukobu oni isplivaju kao nekakvo rešenje ili kako su oni već zamislili nekim pučem, revolucijom i na što su sve pozivali ovih dana. Razgovarat ćemo nešto kasnije o tome, ali za početak, pre dva dana ste imali proširenu sednicu predsjedništva, sednicu izvršnog odbora. Na toj proširenoj sednici bilo je preko 7000 članova, jedan deo preko 1900 je ostalo van sale. Na ovoj sednici je predsjednik Aleksandar Vučić govorio veoma bitne stvari koje u narednom periodu očekuju Srbiju i za početak predlažem da pogledamo kako smo mi videli ovu sednicu predsjedništva, evo zajednički da pogledamo prilog sa, dakle, izveštaj sa predsjedništva. Predsjednik Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić rekao je da Srbiji sledi izuzetno težak period, da će se od nje tražiti priznanje pune nezavisnosti Kosova bez podela na puno i celovitoj teritoriji nezavisnog Kosova. Da po cenu ne ono koju treba da plati Srbija, već ono koju treba da platim lično, neću prihvatiti da nastavimo bilo kakav razgovor bez ukidanja taksi, šta god da se dešavalo, kakvi god pritisci bili i makoliko ne morali. Kao što za to, dragi prijatelji, gde kažu dođite, a da definišemo cilj razgovora i pregovora, a to je priznavanje nezavisnog Kosova, a vi Srbi dobit ćete ništa, to slobodno mačku o rep okačite, smenite me na ulicama Srbije, pa dovedite nekog drugog ko će to da uradi. Ja i Srpska napredna stranka to nećemo da uradimo. A za razgovore i za kompromis uvek smo spremni. Predsjednik Srpske napredne stranke iz Srbije Aleksandar Vučić izjavio i da nema šta sve nije istrpeo kada je reč o napadima opozicije, najgore psovke, uvrede i gluposti. Ali problem je što opozicija narušava međunarodni ugled naše zemlje. Nema šta istrpeli nismo. Nema uvrede koju istrpeli nismo. Nema psovke koju istrpeli nismo. Nema laži koju izdržali nismo. Nema gluposti koju nisu izgovorili i kojom nisu naštetili Srbiji. Da ja moram da se izvinjavam Viktoru Orbanu, najbolje odnose u istoriji Srbije imamo sa Mađarskom. Da ja moram čoveku da se izvinjavam zbog kretena koje imamo u srpskoj opoziciji, koji to opravdava, kaže, popio sam jedno, treba mi još jedno pivo, pa ne bi lupetao ili tako nešto. Nije pivo, druge su tu stvari u pitanju. Teži je to slučaj. Lider Srpske napredne stranke odgovorio i na zahteve opozicije, rekavši da se u Srbiji poštuje zakon i da su u parlament dobrodošli, ali da nema ispunjavanja njihovih ultimatuma. Moj odgovor njima na sve ove zahteve je u Srbiji se poštuje zakon, u parlament ste dobrodošli, a nije država Srbija vaša fontana želja i nema ispunjavanja ultimatuma kako ste ih tražili i neće ih nikada ni biti. A možete da radite šta god hoćete. To da vi ucenjujete Srbiju,
Predsednik Vučić istakao je da će sa konačnim stavom o izborima izaći posle sastanka sa svetskim liderima, ali ističe ako se ide na izbore, onda je cilj da politički protivnici budu pobeđeni ubedljivije nego ikad. Zamolio sam predsedništvo danas, kao i za mere protiv Prištine, da samo sačekamo završetak razgovora sa Xi Jinpingom, Putinom, Merkel i Macronom i posle toga pojavit ću se pred glavnim odborom i pred proširenim izvršnim odborom i gradskim odborom Beograd, pred svima vama pojavit ću se sa konačnim stavom i vi naravno znate, ako idemo na izbore, cilj je da ih pobedimo ubedljivije nego ikada. Predsednik Srpske napredne stranke i Srbije Aleksandar Vučić poručio je da veliki skup koji je zakazan za 19. april u Beogradu u okviru kampanje Budućnost Srbije neće početi sve dok ne budu mogli svi da dođu i da će biti probijena svaka blokada koju pokuša da postavi opozicija da bi sprečila ljude da dođu u Beograd. Ne damo vam da se okupite. Mi ćemo da vam blokiramo puteve po Srbiji. Znači, ne daju... Sloboda okupljanja u 19. veku zagarantovana u svim civilizovanim zemljama. Samo nama, samo većini Srbije, ni sloboda okupljanja nije zagarantovana. Zato što se jedan fašista i njegovi koalicioni tajkunski partneri setili da misle da mogu da divljaju i da nekoga spreče. A ja vam sad kažem, ajde probajte da blokirate. E pa ćete da vidite, svaku ćemo blokadu da vam probijemo. Na svakom mjestu, svuda. Da vidite bando fašistička da fašizam u Srbiji neće proći. I neće početi miting u petak. I neće početi miting u petak. Dok svi zajedno, a ići ćemo u svako selo, u svako mesto, gde god se bilo koji sledbenik fašiste Obradovića, tajkuna Đilasa i Jeremića, usudi da blokira ljude, da im spreči kretanje, dok ne oslobodimo te puteve, neće krenuti miting, makar dva dana čekali ovde u Beogradu. Evo naš gost večeras, Milenko Jovanov, potpredsjednik Srpske napredne stranke. Upravo smo pogledali sa sednice predsjedništva. Kakav je vaš utisak? Da, to je bilo zaista jedna veličanstvena atmosfera pre svega. Da, dakle, baš onako kako i treba da bude na skupovima Srpske napredne stranke. A sa druge strane, velika je to zaista veliki broj ljudi koji je bio prisutan. Mi smo na tom skupu imali više nego ovi što su imali na onom skupu 13. aprila, koji su najavljivali kao dan D, neće se vraćati kući dok oni ne preuzmu vlast i tako dalje. Vidim, svi su kućama otišli ili će sutra da budu s nama na mitingu, vidjet ćemo, sumnjam da će to da izaberu. Ali hoću da kažem da je zaista bila sjajna atmosfera pre svega i donete su neke važne odluke i zauzeti stavove o nekim važnim pitanjima, dakle još oko Kosova i Metohije, oko ultimatuma koje je faktički uputila ova opozicija okupljena oko Đilasa, Jeremića i Boška Obradovića, Srpskoj naprednoj stranci i na kraju pitanje izbora koje uvek visi u vazduhu i već neko vreme zaista se dovodi u pitanje dalje mogućnost uopšte vlade Srbije, državnih organa da funkcioniš i rade redovno svoj posao kada imate svaki dan na svakom mestu i nasilje i osporavanje rezultata i sve ostalo. Ono što je interesantno, danas sam pročitala, dakle, sada se plasiraju razne stvari putem Facebooka i inače mreža kada je u pitanju Savez za Srbiju, pa smo čak došli danas do situacije da se preti navodno otkazima ljudima koji se sutra upute za Beograd. Kako je moguće da neko ko nije na vlasti, dakle, ko je opozicija, preti nekome otkazom? Pa, oni računaju da će da dođe na vlast. To je njihova ideja.
a sa druge strane oni su specijalisti za otkaz, oni su otpustili 500.000 ljudi u ovoj zemlji, tako da to najbolje znaju da rade, tako da nije to ništa novo. Ono što je tu problem, to je da je ovo fašizam, čist fašizam, u svom izvornom obliku, udžbenički primer, dakle, to je gradacija njihovih izjava i njihovog ponašanja koja je evo danas kulminirala time da se ljudima preti, da će biti zapisani, zabeleženi, da će ostati bez posla i tako dalje. Ko ne bude na radnom mjestu sutra. Ko bude otišao da podrži tamo Vučića i tako dalje. Dakle, prvo ste imali najavu da će oni da onemoguće faktički održavanje skupa u koji će se održati sutra, zato tako što će da blokiraju pute. Dakle, pošto su shvatili da su doživjeli debakl 13. i pošto su shvatili da tog njihovog dana D nije bilo ništa, oni su rešili da, pošto su malobrojni i ne mogu ni na koji način da uporede podršku koju oni imaju sa podrškom koju ima Aleksandar Vučić, rešili da onemoguće ljudima iz Srpske napredne stranke, ljudima koji podržavaju Aleksandra Vučića, a koji možda i nisu članovi Srpske napredne stranke, jer Aleksandar Vučić je čovjek koji insistira na tome i vrlo jasne poruke šalju u pravcu ujedinjavanja šireg jednog fronta građana u podršci pristojnoj i normalnoj Srbiji. Dakle, da sve te ljude zaustave na putu do Beograda, kako taj miting valjda ne bi bio održan, kako taj skup bi propao ili ne znam nije šta, ili da bismo imali ljudi onoliko koliko su oni imali, jer za nas je skup na kome se pojavi Aleksandar Vučić i najavimo ga kao najveći skup koji se organizuje u dugoj istoriji Srbije sa 6 ili 7 hiljada ljudi koliko je bilo na njihovom skupu, debakl. To je za nas noćna mora, a za njih je to očigledno uspeh, pošto vidim da se hvale i tim rezultatima tog skupa. Dakle, to je bilo prvo. Drugo je bilo... Kako mislite, izvinjavam se, da je to zaista realno sutra da se dogodi blokada, na primjer, autoput? Pa neka probaju, pa će da vidi koliko je realno. Da li će država ovoga puta reagovati? Naravno da hoće. Pošto do sada su imali s jedne strane i kritiku, odnosno prosto građani su bili zabrinuti zašto se ne reaguje na sve ovo što oni rade. Reagovalo se, nemojte zaboraviti da je policija privela one ljude koji su upadali u RTS i one sa motornim testerama. Sjetite se onog snimka kada Dragan Đilas preti policajcu koji je učestvovao u privođenju one dva idiota iz Renjanina koji su sa fantomkama na glavama i s motornom testerom upali u RTS, verovatno da iskažu svoj demokratski stav o tom, ovom ili onom. Dakle, reagovala je policija, ali se onda podigne celo ista ta javnost, pa to su deca, pa kako deca? Evo, juče ste imali informaciju da je u Engleskoj zbog blokade puteva uhapšeno više od 300 ljudi. Neka ekološka tema je njima interesantna. Da ne priča šta se događa u Francuskoj i sa žutim prslucima, videli ste koliko je nežna i suptilna francuska policija. Dakle, ovdje je policija reagovala onda kada je bila napadnuta imovina državna, jer RTS je u vlasništvu države, pod jedan, i pod dva, kada je napadnuta i dovedena u pitanje bezbednost ljudi koji rade na RTS-u, jer ne upadate nigde sa motornom testerom i fantomkom na glavi da biste nekom rekli dobroveče. Dakle, to je bio razlog zašto je policija reagovala. I policija je reagovala u skladu sa svojim ovlašćenjima i onda je bio rezultat, to su naša deca, eno hapse decu i tako dalje. Dakle, jedna potpuno izopačena, izokrenuta slika. Tako da država jeste reagovala i reagovala će ponovo. Imamo uništavanje gradilišta. Pa to je posebna priča, ali to je višeslojno problematično pitanje. Gradilište koje se nalazi u centru Beogradu je Štrabakovo gradilište. To je gradilište austrijske kompanije. Koja je angažovana da odradi posao. Pa dobila na javnoj nabavci, kako to već ide. Oni rade, oni u Srbiji već dugo godine. Ta kompanija, mislim da je ista, u centru Beča, također izvodi radove na uređenju centra Beča. Ali im tamo niko ne demolira gradilište. Oni ljudi se krste. I šta je tu se desilo posle onog prvog puta kada su uništavali gradilište? Da je grad Beograd dobio fakturu od 800.000 dinara, 810.000 čini mi se, da plati štetu. I sada je tu zamenik gradonačelnika Vesić vrlo jasno rekao šta će da i dalje ide. Sada će oni da tuže organizatore skupa, pre svega Đilasa, Jeremića, Obradovića, da nadoknade tu štetu. Ne treba to da plaćaju građani Beograda iz svog džepa. Međutim, postoji šteta koja je nenadoknadiva. A to je šteta koju će taj Štrabak da napravi time što će da kaže nekome u Austriji, investitoru, zainteresovan da dođe da ulaže u Srbiju, pa meni su rasturili gradilište. Kakvu ti ljudi sliku? Je li to interes Srbije? I sad ja postavljam pitanja, a evo i neka se građani zapitaju.
Pratili smo u medijima ovih dana priču oko Volkswagen. Za državu je to nešto neverovatno. Dakle, država koja dovuče i dovede Volkswagen kao investitora faktički dobija na svom brendu toliko da je to nepojmljivo u odnosu na period pre toga. To je otprilike neki pečat i garancija da ste vi stabilni, sigurni za investiranje, zemlja koja se razvija i tako dalje, koja možda ispuni njihove standarde koji nisu beznačajni i tako. Ni malo laki. I sad, ja sad pozivam građane sve, neka razmisle da su oni nekakav direktor za investicije ili ko već donosi odluku u okviru Volkswagena, koji razmišlja da li će da dođe u Srbiju, koja nije članica Evropske unije, da li će da dođe u Bugarsku i Rumuniju, koji jeste članica Evropske unije, ili u Tursku, koja ima neuporedivo veće i značajnije tržište od tržište koje ima Srbija. I onda mu povrh svega toga, nakon onolike muke i borbe Aleksandra Vučića da obezbedi uslove, da da bolje uslove nego što daju drugi, stignu poruke iz Beograda kako se blokira predsjednik države, kako se demolira gradilište, kako se upada na RTS, kako se hoće da blokiraju autoput i tako dalje. Pa šta će taj čovjek da kaže? Da li je moj kapital tamo siguran ili nije? I neka gledalac svaki razmisli da li bi on uložio svoja sredstva u takvoj situaciji u tu državu ili ne bi. A onda neka razmisli, pošto to očigledno nije u interesu Srbije da ne dođe Volkswagen. Ja mislim da ćemo se saglasiti apsolutno da je u interesu Srbije da Volkswagen u Srbiju dođe. Ali ako je način ponašanja opozicije doveo do toga da neko tamo razmišlja da li uopšte da dolazi u Srbiju, onda treba da se zapitamo u čijem interesu oni uopšte rade. Jer to nije u interesu Srbije. I tu su stvari vrlo jasne. Ali da se vratim na osnovno pitanje, dakle, što se tiče bilo kakve blokada, dakle, ja samo se nadam da im takve gluposti neće pasti na pamet. Da li možda imate već nekih najava? Pa ono, osim ovoga što su pisali po društvenim mrežama, nemam nekih, ajde da kažemo, sigurnih naznaka da su oni spremni na tako nešto, osim toga što su Twitter junaci i Facebook junaci, da zaista to pokušaju da rade. Bilo je tu različitih modaliteta. Jedno je bilo da zaista blokiraju izlaze na autoput ili Ibarsku magistralu ili ne znam više ni šta, a drugo je bilo da voze po autoputu, ne znam, 20-30 na sat i da time usporavaju saobraćaj i da niko ne stigne u Beograd. Ali pogledajte vi sad to ludilo. Znači, sa jedne strane vama neko ne dozvoljava da se slobodno krećete po sopstvenoj zemlji. Znači, vama neko ugrožava slobodu kretanja. To je pored toga što je fašizam. To je krivično delo. Dakle, nedozvoljena zabrana kretanja, neko sam ja da vas hapsim. Da ja vama kažem, vi ne možete tamo, ne možete vam. Zato postoje nadležni organi koji vam ograniče slobodu kretanja kada smeste u ustanovu koja se time bavi, koja se zove zatvor. Dakle, to je prvi problem. Drugi problem, oni vama zabranjuju da se vi okupljate. Dakle, sloboda okupljanja u skladu sa zakonom zakazanom skupu je ustavno pravo kao i sloboda kretanja. Svako građanin ove zemlje. Pa šta smo mi mogli da radimo za njihove skupove? Nijedan nije bio prijavljen. Nijedan ne prijave u skladu sa zakonom. Ništa ne rade u skladu sa zakonom. A onda kažu, to je demokratija, to je ovo, to je ono, mi imamo pravo da se okupljamo kako ga. Pa zamislite da smo rekli, ajde sad da i policija skloni sa ulica zato što ne možete da budete na neprijavljenom skupu. Niste prijavili skup, da. Znači, tu osnovnu stvar nisu bili u stanju da urade. A onda sa druge strane imate ljude koji su uradili sve u skladu sa zakonom i kažete, ne možete da se okupite. I onda povrh svega toga, ovo o čemu sam danas govorio, dakle, da je faktički nekim budalama iz tog saveza palo na pamet, valjda poučeni iskustvima ili primjerima svojih lidera, da zivkaju ljude telefonom ili na društvenim mrežama, da im šalju poruke u inbox, da dobro paze šta rade, da se beleži sve i ne znam nije šta. Šta beležite? Ko beleži? Pa šta nas briga šta vi beležite? Pa niko ko podržava Aleksandra Vučića nema problem sa tim što podržava Aleksandra Vučića. I niko se ne krije. Dakle, niko od nas ne nosi fantomke na skupovima. Dakle, mi to radimo javno i svi vrlo jasno i glasno kažemo šta mislimo. I nema problem sa tim. Ali ko ste vi da pretite? Ali imamo neku izokrenutu, da ne kažem ludu sliku, da u suštini smo označeni od strane opozicije. Svi mi koji ne podržavamo ili mislimo drugačije. Ili imamo svoje mišljenje, pravo na svoje mišljenje. Tako oni doživljavaju slobodu mišljenja, tako oni doživljavaju demokratiju za koju se zalažu. Znači, ako si za nas, to je demokratija,
A ako nisi za nas, onda treba da te ugazimo, onda si svinja, onda je to svinjska hunta, onda si krezuba, botina, onda si ovo, onda si ono. Tako oni doživljavaju slobodu mišljenja i slobodu govora. U njihovoj ideji, to je njihova ideja o društvu. Jadno je to društvo u kome bismo mi živeli, u kome bi se sprovodile ove njihove ideje. Zašto se toliko licitira i zašto oni koriste stalno cifre kada oni svojim ciframa ne mogu da se pohvale? Dakle, po Srbiji imate smešne situacije sa brojkama njihovog okupljenja, pa i ovde u Kraljevu. Evo ovde u Kraljevu, šta imate dve grupe koje protestuju, jedna može da skupi do 10, a druga do 100. I šta je to za Kraljevo ovoliko? 130.000 stanovnika inače. Šta to znači za Kraljevo ovoliko? Koji je to relevantan broj? Šta je to? Pa mi imamo sada ljudi koji su se prijavili da odu u Beograd, mi ne znamo kako da ih organizujemo. Znači oko 3.000 ljudi se javilo da ide sutra na skup u Beogradu. Dakle, to je problem. Veći problem organizovati fizički ljude i odvesti u Beograd nego skupiti ljudi. Ljudi žele da vide, da čuju, da podrže Aleksandra Vučića zato što znaju da time što podržavaju njegovu politiku, podržavaju dobro za svoje mesto, za svoj grad. Ja se ne čudim što je u Kraljevu ovoliko interesovanje. Čudio bih se da je obrnuto. Pa koga da podrže? One što su Kraljevu uništavali. Oni što su uništili i Magrohom i fabriku vagona. Gde su ljudi ostali na ulici, gde su ostali nepovezanog staža. Njih da podržavaju. Pa to stvarno treba biti potpuni onako ludak pa podržavati ono ko te uništava. Ja evo sad da iskoristim... Koji je to mazohizam onako? Vi me uništavate, ja vas podržavam. Evo kad ste već rekli, da iskoristim priliku, pošto ste već u Kraljevu, pored dve fabrike, dakle Leonije i Tajpa, da iskoristim priliku i za naše gledalce. I to je oko 6.000 radnih, 6.000 radnih mjesta. Upravo tako. I kada je u pitanju Leoni, mi ne pričamo o radnim mestima, ovo što oni pričaju, mislim i ta radna mesta su jako važna. Dakle, kad nemate ništa, svako radno mesto je važno. Ali u Leoniju pričamo o tome da će biti zaposleni inženjeri i visoko kvalifikovana radna snaga, dakle, ljudi koji će ostati u Kraljevu, koji će raditi u Kraljevu ili će doći u Kraljevo iz nekog drugog kraja i tu ugraditi svoj život, život svoje porodice. Nadam se samo da ovi koji se skupljaju tu u Kraljevu, koji prebrojavaju krvna zrnca Kraljevčanima, neće rasterati te ljude koji dođu sa strane da žive u Kraljevu, pošto oni valjda traže da ako hoćeš da živiš u Kraljevu, mora da doneseš valjda čukundedin rodni list, otprilike ako se rodio na 50 km dalje, ne možeš da živiš u Kraljevu. I na kraju krajeva, jasno je protiv koga je to upereno i to je jedna odvratna politička poruka i mislim da se te političke poruke gade svi ljudi u ovoj zemlji i mislim da je važno spominjati to kakvi sve ljudi se našli u tom okruženju Đilasa i Jeremića. Dakle, njihova politička poruka je da ne možeš da živiš u Kraljevu ako si proterani Srbin sa Kosova i Metohije, proterani Srbin iz Bosne ili proterani Srbin iz Republike Srpske Krajine. Pa šta je sledeće? Da mi Srbi proterujemo Srbe iz Srbije na traktorima. Je li to politika tih ljudi? Pa to je sramota, ne politika. Naravno. I ekskluzivno, evo da najavimo za naše gledaoce, premijer Ana Brnabić u ponedeljak dolazi da položi kamen temeljac. Dakle, u Kraljevu počinju da se grade stanovi za snage bije policije. Tako je, to je lepa važno. Još jedna veza Kraljevčane. Pa jeste lepa vest i važna je poruka. Sa druge strane, samo Kraljevo i sami Kraljevčani, verujem da će u vrlo, vrlo bliskoj budućnosti biti ponosni na sve ono što je Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka na kraju krajeva uradila u ovom delu Srbije. Dakle, nije to, naravno, za Kraljevo je veoma bitno, ali je bitno i za jedan širi region. Za Raški okrug uopšte. Pa i okrug i za čitavu zapadnu Srbiju. Dakle, vi ćete imati autoput Preljina Pojate, gde ćete povezati faktički koridor 10 sa ovim koridorom koji će ići s ove strane centralne Srbije, gde ćete imati prugu koja faktički će da se račva prema Baru i prema Solunu, gde ćete imati aerodrom Lađevci gde je predsjednik najavio otvaranje za Vidovdan, tako je. Tako da vi u tom infrastrukturnom smislu menjate sliku Kraljeva za 180 stepeni. Dakle, da vi živite u gradu koji ima pruge, aerodrom, autoput. I onda neko kaže, to su botovi i sendvičari i za sendvič podržavaju Vučića. Pa ne, nego vide svojim očima šta se događa oko njih. Vide, znaju komšije, prijatelje, rođake ili su sami bili žrtve vaših privatizacija, vaših uništavanja Magnohroma i fabrike vagona. Znači, znaju šta ste vi radili i znaju šta mi radimo i kakve rezultate pravimo. Pa valjda čovjek zna da izabere između dobrog i lošeg ono što mu odgovara.
Ne treba mu tu sendvič da izabere, da je bolje da imaš aerodrom nego da nemaš aerodrom. Da je bolje da imaš autoput nego da nemaš autoput. Dakle, mi završavamo ono o čemu su oni, oni čak nisu ni pričali o tom. Nisu imali ideju kako to da reše. A mi ćemo da završimo i onda će ljudi da vide kako se drastično menja situacija u Kraljevu i okolini. Jer kada uradite i kargo centar i kada se otvori mogućnost za izvoz preko tog kargo centra poljoprivrednih proizvoda, da svaka kuća koja može nešto da pripremi, da izveze, da ponudi nekom i stranom tržištu i količinu i tako dalje, i kvalitet naravno robe, vi potpuno menjate krvnu sliku ovog dela Srbije. Koliko su ovakvoj situaciji u Srbiji doprinili mediji? Puno se priča u poslednje vreme, dakle, okarakterišu se Vučićevi mediji, a ovi drugi... Pa meni je to neverovatno. Dakle, vi tu sada imate jednu potpuno neverovatnu situaciju. Vi sada, ukoliko želite da vas niko ne vređa, ukoliko želite da ne prolazite kroz njihovog toplog zeca na društvenim mrežama, da vas neki bezimeni pravi botovi, dakle, sakriveni iza tuđih slika i imena, ne vređaju vas, vašu porodicu i tako dalje, treba da dnevno kad ustanete, pre nego što se umijete, viknete tri puta u Vučić, popodne druga tura možete da viknete Vučić u pederu jedno 15 puta, posle odete ne znam nijak gde, i to sve snimite, okačite na YouTube i onda ćete oni da vas podrže i onda će kažete to je super. Ili kao Sergej Trifunović da mu opsujete 300 majki i onda ste vi super. A ako kažete ljudi, ali ovo stvarno ide na bolje. Naravno. Niko od nas nije prezadovoljan i presrećan zbog toga što se borimo za to da imamo plate od 500 evra. Mi bismo volili da se borimo za plate od 1500, 2500 evra. Ali ljudi, 500 evra je bolje od 300 evra. I te stvari se menjaju i popravljaju. Mi danas ne pričamo više o snižavanju plata, penzije, tako, mi pričamo o povećavanju. Mi danas pričamo o tome, evo videli ste na kraju krajeva po ovom pitanju koje je dugo bilo veoma važna tema u medijima, a to je pitanje ljudi zaduženih u švajcarskim francima. Dakle, dok to nije Vučić rešio, nije rešio niko. A čim je Vučić rešio? Odmah se postavilo pitanje, a što se to uopšte radi? Vi imate feljtone sada imate feljtone u novinama kojim, iste novine, isti mediji, koji su pričali o jadnim, tužnim sudbinama, teškim sudbinama tih ljudi. I objavljivali u nastavcima. To stvarno jeste katastrofa. Gde vi uzmete kredit od, ne znam, ajde, radi veličine 1000 švajcaraca, kad vam to prebace u dinare, zbog kursne razlike i svega ostalo, kako to sad ide, cela ta transakcija bankarska, vi plaćate rate, rata vam sve veća, plaćate rate, raste vam i glavnica. Znači, ne možeš da isplatiš za Boga do kraja života. Dakle, stvarno je bila teška situacija. I niko nije rešio. Samo su pisali o tome zato što je to negativna vest jednako je kritika vlasti, pa nema veze što Vučić nema veze s tim, nema veze što su to neki drugi predlagali i ubeđivali ljude da to uzimaju, krajnje neodgovorno, a onda kad je Vučić rešio, e, odjednom to više nije vest, odjednom to više nije bitno, odjednom, a što mi njima pomažemo, a šta ćemo sad da radimo sa onima koji su zaduženi u evrima, šta ćemo sad sa ovima, pa čekajte ljudi, jel treba tim ljudima da se pomogne ili ne treba, pa kako to juče je trebalo, danas ne treba, samo zato što je Vučić uradio. Dakle, što se tiče medija, to vam je ta situacija. Ako ćete da podržate, ono što vidite svojim očima prepričate u medijima i kažete da, evo u Kraljevu otvaraju se dve fabrike, bit će zaposleno 6000 ljudi, a neće biti zatvoreno ništa. Dakle, oni će da kažu vi ste Vučićev bot. Naravno, mi smo snimili fabriku Leoni. Ako ćete da kažete da je bolje imati zatvorenu Magnohrom i fabriku vagona nego otvoren Leoni i ovu tursku fabriku koji će zaposliti Kraljevčane, e, onda ćete vi biti super, onda ste vi slobodan mediji i vi slobodno razmišljate i tako dalje. Ne, ti koji se nazivi slobodnim medijima, svi su oni apsolutno neslobodni. Oni su slobodni samo od odgovornosti prema građanima i odgovornosti prema Srbiji. Ali su neslobodni od svega ostalog. I te kako su zavisni od Šolakovih, Đilasovih, Jeremićevih para. I te kako finansijski. I te kako finansirani sa raznih strana, da ne ulazim sad ja u sve detalje, a znaju ljudi o čemu pričam. Dakle, i te kako su zavisni od toga da li će im grantovi
pojedini država u ovoj godini biti veći ili manji u odnosu na prethodni period, pa se utrkuju da pokažu da su korisni u društvu i da oni su baš ti koji kreiraju sliku, pa se ubiše jadni od tuge i besa zbog toga što je, evo, jedna šifrovana televizija koja se zove N1, nakon vesti da je onaj koji im je dao licencu, dakle CNN, apsolutno nezadovolja njihovim radom i onome što su... I da hoće da ih ugasi, da povuče. Evo, ubiše se da dokažu kako su najgledaniji u Srbiji. Ja samo ne znam gde rade te ankete, u kući valje svoje, pa kao mama i tata gledaju N1, mi smo najgledaniji. E, to je ta varijanta. Dakle, vidite da su i tekako zavisni. Jer kad si nezavisno, svi, pa baš te briga, imaš jednog gledalca, imaš pet gledalaca, pa sad... I ne reaguješ na to, a oni i tekako reaguju. Dakle, to je jedno licemerje najgore, gde oni svakoga ko podržava Aleksandra Vučića proglašavaju botom, sendvičarom i ne znam nijakako, ili Vučićevim medijima i tako dalje. A ono što je najgore od svega, to je da sa druge strane zapravo vidimo ono o čemu oni zapravo pričaju, apsolutnu neslobodu, apsolutnu ekonomsku, finansijsku i svaku drugu zavisnost od svih drugih osim od građana Srbije. A pored svega toga, ono što je najinteresantnije, dakle, nezadovoljni su, a na izbore neće. Pa neće, zato što znaju da na izborima nemaju šta da traže. Dakle, građani su vrlo jasno rekli, evo ovo, najavljivali su dande. Pričali su, gotovo je, Vučić pakuje kofere, gotovo pitanje, i samo će da se vrati u svoje gradove i da rasture onda i lokalne samouprave i sve, kad se to zakotrlja i tako dalje. I onda kad su došli tamo, ispuvali se kao balon. Jednostavno videli da ne, narod neće to da podrži, neće narod fašiste, neće narod pijane budale koje se pentraju po govornici i vređaju i psuju. Neće narod, na kraju krajeva, pa imali su to prilike ovde u Kraljevu da vide. Pa ja mislim da se niko u Kraljevu nije iznenadio. Pa je dolazio Bane Trifunović. Veliki organizator, nezavisni, i on je nezavisni. Svi su nezavisni. I on je nezavisan, i on je došao u Kraljevo, očekuje, čekali su ove iz lokalnog fronta, pratili ih svaki dan, stigli za Beograd, bog te brže oni peške nego neko autobusom ili automobilom. I došao čovjek u Kraljevo, koliko ga je dočekalo? 10 ljudi. Otišao iz Kraljeva, pokisao, kiša nije bilo. Bio je ljud, kažu. Pa, mislim, ja ga potpuno razumem. Dakle, on je očekivao to sad kad dođe Bane Trifunović, pa kakvi 130.000 Kraljevčana, to je malo. To će da dođu sa svih mogućih strana, ima da ga dočeka 200.000 ljudi. I onda kad, i isto to im se desilo, recite mi gde to oni imaju relevantan skup, u kom gradu u Srbiji oni imaju relevantan skup. Oni misle. Evo, vi dolazite iz Vojvodine. Da, dolazim iz Kikinde. Iz Kikinde, tačnije. Stalno se hvale sa tim nekim brojkama u Novom Sadu. A zapravo, da li je moguće da je za njih brojka u Novom Sadu od 500 ljudi velika brojka? Pa, iskreno rečeno, za mene jeste. Ja mislim da je to, za tu politiku i to je mnogo. Za to što oni nude, u stvari oni ne nudu politiku, to sam sad ja napravio lapsus, dakle, za to što oni nude, za nasilje i fašizam i 500 ljudi je mnogo. Ali dobro, nađe se 500 ljudi koji hoćete da podrže. Recite mi, samo kažem vam jedan grad u kome imaju relevantan broj ljudi. Oni misle da kad vi pet puta napišete na Twitteru i na Facebooku i u svojim medijima objavite, pa ne znam, izađe vam onaj visokotiražni propagandni Đilasov list koji se zove Danas, pa kao izveštaj iz cele Srbije, pa u Kraljevu govorio taj, pa u Kikindi govorio taj, pa u Novom Sadu bilo ovo, pa u, ne znam, Marilju bilo. Sad onaj ko ne zna, taj pogleda i pomisli, pa oni samo ne pišu tamo koliko je ljudi bilo. A ono, 9, 7, 0, 1, 20, 101, 3. To su otprilike njihove cifre. E sad, šta je problem? Što su oni se uživeli u sopstvene laži. I oni su od svojih laži pomislili da to je istina. I sad oni računali kad svi ti ljudi, a pritom, znate šta još je tu interesantno? Što oni imaju putujući cirkus, koji se plaća 1500 dinara i mi znamo u Kikindi u kojoj kafani dobiju dnevnice, sve to. I onda ovi iz Kikinde idu u Sentu, pa onda iz ovi Sente dođu u Kikindu, pa onda svi zajedno odu u Zrenjanin i tako se vrte u krug. Sjedite isti ljudi, a broje i svaki dan na drugom mestu kao demonstrant. Potpuno neverovatno. I sad oni misle da kad napišeš laž da u 100 gradova se mitinguje i da je to ogroman broj ljudi. Vi se klonirate, moram da se našalim. Da, pod dva... da se lažni nalog u realnosti broji. Znači, lažni nalog na Twitteru vam se broji kad vam stavi ono ili na Facebook like ili onaj retweet ili vam šeruje status, kako se to po starom srpskom jeziku kaže. Dakle, podeli status.
to može da radi neko ko stvarno postoji ili neko ko pored svog stvarnog ima još jedno 20 drugih profila, pa on jedan vredi za 20. Ali to na biračkom mestu i u životu je i dalje jedan. Naravno. Ali oni sa tom matematikom nekako imaju problem. I onda zakažu dan D 13. aprila i dođu im tačno svi oni koji se skupljaju po Kraljevu, Kikini, Novom Sadu, Užicu, Pančevu i tako dalje. I to vam dođe između 6.000 i 7.000 ljudi. I onda kažu, bilo je 100.000, bilo je 40.000. Bilo je 50.000. Vam kažem jednu stvar, da je tamo bilo 50.000 ljudi, da je tamo bio jedan preko 10.000 ljudi, pa ne bi mi možda danas ni sedeli u ovom studiju, jer bismo vodili računa o tome u kakvom je stanju država i da li su nasilnike izbacili iz institucija koje su pokušali nasilno da zauzmu. Dakle, to da bi oni mirno se razišli i tako dalje, to da bi onakve kisele face bile, pa što ste bili onako neraspoloženi, pa što Đilas nije govorio, pa što je skup od strane njihovih predstavnika označen kao debakl, pa jeste rekli da se nećete vraćati kući dok ne slušate Vučića, pa što ste došli kući? Što ste došli kući? Kažu da dolaze sutra ponovo. Ma, gde će da dođe? Kažu dolaze za Beograd. Pa nisu još ni otišli, tako da ne znam kako će da dođe. Čak sam pročitala veoma zanimljiv komentar, kao provlače se kao članovi SNS-a, dolaze, besplatno se prevoze i onda tamo dolaze da zvižde. Odlično, neka pokuša. Ima mnogo duhovitih, stvarno. Ima mnogo, samo je problem u tome što oni tu svoju duhovitost čuvaju za Twitter i za Facebook, a u pravom životu su miševi najobičniji koji, osim što su hrabri tu i pišu svakakve gluposti, ne može čovjek da ih izmišlja rupe istera ni dimom u realnom životu. U svakom slučaju, ja se nadam, iskreno rečeno, da ovakvih suludih gluposti neće biti, da niko neće imati potrebu da testira strpljenje članova Srpske napredne stranke i ljudi koji podržavaju Aleksandra Vučića, kojima je već strpljenje na ivici. I ja sam zaista svaki dan u drugom gradu, u drugom mestu u Srbiji i razgovaram sa našim ljudima i stvarno im je više muka da ih neko ponižava, laže, maže, da ih najveći lopovi u ovoj zemlji prozivaju i vređaju, da onaj Vuk Jeremić, evo sad je ponovo doveo nekog pakistanskog bivšeg premijera i taj bio na Interpolovoj poternici. Dakle, s kim se god taj čovjek rukovao, taj završio na Interpolovoj poternici. Dakle, s kim daj god taj čovjek proveo više od pola sata u razgovor, taj završavio u nekom zatvoru. I sad me zove novinar kada to komentarišem, pa rekao, nije to vest, po onoj staroj dobroj, nije vest kad pas ujede čovjeka, nego kad čovjek ujede psa. Tako i ovo, nije vest da je Vuk Jeremić u društvu nekoga ko je prekršio zakon. Vest bi bila kad bi se Vuk Jeremić našao u društvu nekog poštenog čovjeka. To bi bila vest. On je sve svoje veze i kontakte koje je ostvario, umjesto da je radio nešto za Srbiju, gde ga je Srbija poslala u Ujedinjenim nacijama kad je bio, umjesto da bilo što za Srbiju uradi, on je radio samo za sebe i evo s kakvim se ološem povezao, dakle svi u zatvor ili na poternicama. Jedini on pošten. I sad naš narod kaže s kim si takav si, tako da mu baš u to nećemo poverati. U svakom slučaju, ja ću iskoristiti priliku da... Moram još da vas pitam, pre nego što pozovemo građane da dođu. Pozovem da dođu u Beograd, stop nasilju, dakle da zaustavimo... nećemo mi da ga zaustavljamo, nećemo mi da radimo bilo šta, ali evo zbog ovih stvari koje ste naveli, zbog tih suludih ideja, da neko nasilje, ma to jeste nasilje, da se vi pojavljujete na skupovima, ja nikad nisam otišao na skup stranke koju ne podržavam. Dakle, što bih ja otišao na skup stranke čiji nisam član? Što bih ja otišao, odlazio na tuđe skupove i tamo zviždao, vikao ili bilo što drugo radio? Dakle, ljudi imaju pravo na slobodno mišljenje. Ako je to politika, pa čak i ti 500 u Novom Sadu, ako je to nešto zašto se oni zalažu, pa neka se okupljaju, samo ne mogu da prave nerede. To je point. Dakle, nasilje koje se odnosi na pretnje, nasilje koje se odnosi na zabranu kretanja, na zabranu slobode okupljanja, dakle, da kažemo stop sutra u Beogradu tom nasilju, da ljudi koji žele drugačiju Srbiju, normalnu Srbiju, pristojnu Srbiju, dođu u Beograd i vrlo jasno i glasno iznesu svoj stav. Htjela sam da vas pitam, još evo, propratili smo, danas su u Beograd stigli momci sa Kosova i Metohije, dakle, jedna lepa stvar, iz Kraljeva su im se pridružili, bila dva momka također, dakle, sve pohvale za te ljude sa Kosova i Metohije. Mislim da su oni pokazali ovoga puta za koga treba da... Srbi na Kosovo i Metohiji zaista svaki put pokažu za koga su. Dakle, Aleksandar Vučić na Kosovo i Metohiji dobio preko 80% glasova. I sad neko hoće da kaže, znam ja bolje od vas šta je dobro za vas. Dakle, oni Srbi koji žive tamo ne znaju
a neko ko živi na Vračaru ili na Savskom vencu, ko Rada Trajković, će da zapravo im kaže šta je dobro, a šta nije dobro za njih. Dakle, potpuno licemerje, potpuno zamena teza. I ovi ljudi su zaista pokazali privrženosti predsedniku i Srbiji i oni su zaista načinili jedan ovako vanserijski podvig. I svuda su bili lepo prihvaćeni ovde u Kraljevu. Pa naravno. Veliki broj Kraljevčana ih je dočekao. Pa naravno, neće sigurno da ih dočekao ovi stotinjak ludaka koji bi da proteraju iz Kraljeva oni kojim nije čukunde da rođen u Kraljevu. Dakle, ono što je tu bitno, to je da je poslata poruka. Dakle, Kosovo i Metohija apsolutno podržava Aleksandra Vučića, Srbi sa Kosova i Metohije apsolutno podržava Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić na Kosovo i Metohiji jedino nema podršku albanskih medija, Tačija, Haradina i svih ostalih. Njima je on glavna meta, on im je crni đavo protiv koga su sva sredstva dozvoljena, ali zato sa druge strane i tekako hvale Jeremića, njemu se zahvaljaju, pišu mu veliko hvala na naslovnim stranama. Boško Obradović im je veliki heroj, novi srpski lider, srpska nada, srpski patriota i tako dalje. Sve u superlativu Boško Obradović u albanskim medijima pod kontrolom Haradina i Tačija i Kadrije Veselija. Sa druge strane i o Đilasu sve najbolje pišu, tako da kad saberete i oduzmete, očigledno je da i Srbi i Albanci na Kosovu i Metohiji znaju koga treba da podrže. I ono što je takođe predsednik pomenuo dva dana, mnogo se pričalo o tome, licitira se o datumu, znamo da ste vi u Srpskoj naprednoj stranci svi za izbore, predsednik je rekao da će odluku doneti 6. maja ili ti posle Đurđevdana. Koliko mislite da će biti raspisani izbori? Neki natpisi su danas da bi to možda moglo da bude 23. ili 30. jun, kada ćemo izaći na biralište? Mislim da su pred nama bitni dani za Srbiju. Dobro. Razgovori u Pekingu sa predsjednicima Kine i Rusije su se važni iz jedne grupe razloga. Sa druge strane, također jednako važni su razgovori sa Angelom Merkel i sa Emmanuelom Macronom. Dakle, to su razgovori koji će biti vođeni u Berlinu 29. čini mi se. Jeste. Prema tome, ova naredna nedelja faktički je izuzetno važna i mnogo toga će biti jasnije nakon tih razgovora. Ja u ovom trenutku ne mogu da procenim u kom će pravcu stvari ići, ali ukoliko se sve završi na onim nekim verbalnim osudama ovih ludačkih taksi od 100% i tako dalje, i ukoliko ne bude spuštanja tih barijera i faktički suštinske prepreke za bilo kakav dalji dijalog i razgovor o Kosovu i Metohiji, mislim da smo onda u tom slučaju bliže izborima. Ali vidjet ćemo, kažem, ne bih voleo da licitiram, iz prostog razloga što nema ni razloga za to. A sad sam ovo ja rekao, iz razloga što nema razloga. U svakom slučaju nema razloga za to. To je za nekih desetak dana pred nama i sve će biti jasno vrlo brzo. I evo za kraj još jednom, dakle, da pozovemo sve građane da sutra dođu u Beograd i da podrže pristojnu Srbiju. Apsolutno, ja još jednom evo da iskoristim priliku i hvala vam na tome da pozovem sve građane Kraljeva, sve građane Zapadne Srbije, sve ljude iz Raškog okruga da u što većem broju dođu u Beograd sutra. Miting počinje formalno u 18 sati, ali ne bi bilo loše da dođu ranije iz prostog razloga što očekujemo zaista da to bude najveći miting u Srbiji ikada i da to znači veliku gužvu u gradu, da prosto dođu na vreme, da bi mogli da čuju i govornik i sve ono što će da prati taj skup i da prosto svi zajedno kažemo da smo za jednu pristojnu, normalnu, modernu Srbiju koja ide napred i koja se neće vraćati u ona vremena kada su fabrike zatvarane, ljudi otpuštani, kada se ljudima preti zbog njihovog političkog stava i svega onoga na kraju krajeva što smo imali prilike, nažalost, da gledamo u medijima, u režiji od strane Đilasa, Jeremića i Boška Obradovića. Vaša poruka još jednom građanima Srbije za neki naredni period? Pa kao što je rekao Pašić, ne brinite, dobro biti neće. Ali čekaju nas ozbiljne iskušenja, čekaju nas ozbiljne dileme koje neke proizlaze iz prosto nekih širih geopolitičkih odnosa, neke iz regionalnih i tako dalje, ali sam uveren da okupljanjem svih građana
oko onoga što jeste politika Aleksandra Vučića i što šireg, kao što sam rekao i na početku, fronta koji bi podržao tu politiku, Srbija može da iz svih tih iskušenja izađe čak i jača, da odoli svim tim iskušenjima, da postigne ono što su njeni interesi i da ostane stabilna u narednom periodu, jer je to najvažnije za sve što se tiče nekog budućeg razvoja, jačanja Srbije i ostvarenja interesa. Vi ako imate stabilnost, imate fabrike, imate nova radna mesta, raste vam ekonomija, možete onda zbog toga što imate, zahvaljujući ekonomiji, više novca u budžetu, da jačate vojsku, da ponovo postanete ono, onakva i vojna sila kakva ste nekada bili, a da onda na drugi način ostvarujete i neke druge interese i tako dalje i tako dalje. Da odvraćate neke koji imaju neke loše namere prema vama i tako dalje. Dakle, sve to povezano i zato moramo u narednom periodu biti kao narod jedinstveni oko tih najvažnijih tačaka o kojima predsjednik govorio na ovom skupu koji smo imali, koji ste prikazali u Sava centru. Dakle, nema priznavanja nezavisnog Kosova, samoproglašene nezavisnosti Kosova, ne može Srbija na Kosovu da ne dobije ništa, ne može Srbija da bude ponižena, a svi drugi nagrađeni, i to je valjda nešto oko čega građani Srbije apsolutno mogu da se saglase, a sad ja sam uveren da taj stepen saglasnosti može da ide do veoma visokog procenta i da ćemo jedinstvo u bukvalnom smislu po pitanju te teme uspeti da postignemo. Još jednom hvala vam na izdvojenom vremenu. Naravno, vama lično želim puno uspeha u daljem radu. Hvala najlepše. A vas, poštovani gledaoci, još jednom pozivamo, dakle, da sutra u Beogradu od 18 časova svi podržimo pristojnu Srbiju. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju i ove večeri. Prijatno večer. Poštovani sugrađani, pozivamo vas na veliki miting Srpske napredne stranke 19. aprila od 18 časova u Beogradu. I odjednom je krenulo i više nije jedna, već je i druga, doći će i treća fabrika u Kraljevo. I vredelo je boriti se. Sve informacije oko organizovanog odlaska za Beograd na telefon 065-685-1143. Dođite da 19. aprila podržimo pristojnu Srbiju.